nekim stvarima kao što je delfinska terapija i kao što je uh, pokušaj da napravimo zapravo um, iste delfinske terapije, više neko druženje sa delfinima koje možda neće biti moguće za vrstu pasijenata sa kojima se sada radi delfinska terapija kao što je Downov sindrom, cerebralna paraliza i tako dalje, a više sa klijentima koji imaju uh, po znacima navoda lakše probleme i te skobe koje su za, za savremeni svet vrlo česte, kao što su lagane neuroze, anksiozna stanja, lagane depresije itd. Ja čak sam duboko ubeđeni i stvarno radim na tome da kod takve grupacije će delfinska terapija ili plivanje sa delfinima imati još, još, još veći uticaj i postići još bolje rezultate. U nekim slučajima su, su uspesi i rezultati za, stvarno neverovatni. Recimo, imeli smo autistično dete u delfinariju u Ukrajini, um, koje je teško autistično dete, koje je bilo potpuno isključeno iz sveta, koje je recimo četvrti dan nakon plivanja sa delfinima počelo da crta po prvi put u svom životu u sedmoj godini. Imali smo jednog dečaka iz um, Nemačke koji je napravio svoje prve korake van kolica, cerebralnu paralizu i imao nakon nekoliko dana delfinske terapije, Uh, deluje to više struko. Znači, sva, znate, svako dete uh, ima na početku strah od, od delfina, što je nama, onako kad ih gledamo na televiziji, čovjek misli kako sad strah. Ali kad se nađete sa tom, sa tom životinjom u vodi, um, javi se strah kod velike većine ljudi. I kod vas? I, znači, pa kod mene prvi put nije bio bog zna kakav, iskreno da vam kažem. Um, ali je postala neka određena lagodnost kako sad kod mene je bio slučaj, ja prvi put kad sam imao kontakt sa delfinom, više je bio slučaj kako bi ja trebao da se ponašam sa, sa njim, a manje sam se bojao da delfin nešto može da mi uradi, nažal. Velika je to životinja. Velika je životinja i u vodije u kojoj se vi ne krećete kao on. Znači, vi ste potpuno inferiorni u odnosu na delfina u vodi. Tako da mi počinjemo da terapiju um, prvi dan kopno voda, Pa tek drugi dan je taj prvi kontakt u vodi dete sa delfinom. Deca reaguju različito. Recimo, autistična deca se skoro uopšte ne plaše. Deca sa Downovim sindromom ili celebrana paraliza malo više i to je tako. Kako su delfini stigli u delfinarije? Pa pare okreću svet. I delfini su stigli u delfinarije kao što su cirkusanti. I lavovi stigli u cirkus. Uh, delfini u svim tim delfinarima prodaju karte za svoje, za, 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 za svoje nastupe. Tek zadnjih godina sa tim delfinima koji su dresirani je počela se raditi delfinska terapija uh, u trenucima kad oni nisu zaposleni, znači kad, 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 kad nije show. Kažu da je najveća radost kad čovek radi ono što voli, a vi volite svoj posao. Da, apsolutno. Znate onog momenta kad počnete da radite ono što volite i što vas stvarno ispunjava onda nam svaki onda nam svaki dan nekako dođe subota. Um postoji ja se dosta bavim uh, pored ovih manualnih terapija i takozvanim vital coachingom um, po istraživanjima američkog stručnjaka Dana Batnera. Um, da to nisu istraživali na određenim mestima na svetu, ljudi žive duže, zdravije i sretnije i to pokušavamo znači, da prinesemo na naše klijente šta smo naučili iz svih tih istraživanja. Jako nije jedno takvo mesto. Tako je. Jako interesantno da na jedno, u jednom delu Okinave postoje um, ljudi koji žive do svoje stote godine, veoma zdravo, veoma umereno, postoje sad tu raznorazni principi na kojima se to bazira, ali sa Okinawa je interesantno, oni imaju reč koja je uh, e, ikigai, uh, što znači e, ono zašto čovek ustaje ujutro iz kreveta. Kod njih, znači, nije jasno definisan radni vek i ono što dolazi nakon toga, nego oni jednostavno imaju svoj pravac, ono što im je bitno, Uh, ono što čini njihov socijalni život uh, prihvatljivim i to je u stvari jedan od glavnih faktora i za dugovešnost i za zdrav život. Um, to je upravo ono što ja sa mojim klijentima pokušavam da postignem. Znate, kad mi dođe poslovan čovjek sa nekog sastanka u banci uh, u 12 sati, moj prvi zadatak je da mu objasnim da je on sad sledećih sat vremena koje će provesti na mom stolu zapravo već izgubio i da može slobodno se prepustiti, da ugasi svoj telefon, a da ću se ja pobrnuti za ostalo. Znate, jako je bitno živeti ovde i sada um, i to čini ljude sretno. To je beg od, od, od stresa, to je beg od tog... Ja sam se čak dugo pitao zašto su nam, dok smo bili deca, leta izgledala tako dugačka i tako nekako i sretna. A to je upravo iz tog razloga što većina ljudi je stalno u mislima o budućnosti, stalno u mislima o prošlosti, a nikad nismo zapravo tu, da uživamo u malim stvarima, da živimo što, sa, što manje, sa što manje straha i brige za budućnost. A najbolje ste uživali u Brazilu? Najbolje sam uživao u Brazilu iz raznoraznih razloga. Prvo, to je bio neki jako lep period moje mladosti. Sticam okolnosti, jednom sam čak bio i oženjen u Brazilu, ali sam već deset godina sretno razveden. Moja čerka živi, živi u Brazilu, ona puni 13 godina u novembru ove godine. Luna je divna devojka. Da, jako je lepa, jako je dobra i draga i um, imamo jako lep odnos. Ja kad god sam u Brazilu, naravno se vidim sa njom, do nedavno je, je živjela u Austriji, tako da smo bili često zajedno. Može se reći da ste vi Bečelija? Pa u neku ruku jesam. U neku ruku jesam. Ja uvek kažem da sam ja Srbin koji je rođen u Crnoj Gori, zaljubljen u Brazil, ali pravi Bečlija. Tako se to nekako se potrefilo. Ja sam uh, ovih dana u Novom Sadu na svadbi mog dobrog prijatelja Peđe Kalapaševa iz Vašingtona i kad je on sa svojom mladom ovaj, pre neko veče imao taj prvi bračni ples, krenuo je bečni, Bečki valcer, a moja prva asocijacija je bila kao gled kao naša muzika, kao svirao <laughs> tu na, na Salašu, na Dunavu. Kako se osjećate kad šetate ulicama Beča? Slobodno. Vrlo slobodno. A ko su vaši pacijenti? Pa moji pacijenti su iz, iz, iz raznoraznih aspekata. Što ja radim dosta sa profesionalnim sportistima, dosta poslovnih ljudi koji su um, pod stresom dolaze kod mene i onda ja se trudim da zapravo tu neku životnu filozofiju koju ja duboko verujem prenesem na njih, da ih naučim da se malo prepuste, da ih naučim da ne može baš na sve da se utiče uh, u životu. Uh, ja sam to do duše naučio pre nekih dva deseta godina kad sam i otišao da živim prvi put u Brazil. Uh, onda su mene moji prijatelji učili da surfam na talasima i zaljubio sam se u taj sport i, i, i mislim da je čak i više od sporta. Jer uh, čovek nauči da A, se prepusti tom talasu, da se prepusti moru, a opet i pored svega a, je potrebno da, da čini nešto, da potrebna je daska, potrebno je znanje, potrebna je hrabrost, onda kad te talas povuče, najvažnije je da se prepustiš, jer talas zna da te nosi, talas te nosi uvek na obalu. To mi je ono što kaže Ošo, kaže, a, ljudi odlaze u hramove da se mole, da nešto zahtevaju od Boga, da traže, a zaboravljaju da Bog ipak najbolje zna šta je njima potrebno. Možda je i vaš otac znao šta je najbolje za vas, pa vas je još u studensko doba uputio u Brazil. Pa ne znam iskreno da vam kažem da li moj tata znao šta je za mene najbolje, ali sam siguran da je osjećao šta je za mene najbolje. Ili on kao izuzetan stručnjak i veliki humanista je imao istančan istočaj, osjećaj za za ljude. Bio veliki čovekoljubac i svi ga se rado sećaju ovde dalje u Novom Sadu i moram da vam kažem, pošto relativno redko dolazim u Novi Sad, da me i dalje mnogi ljudi znaju kao aha, to je sin pokojnog doktora Ljubomira Radina. A vi ste otišli u Brazil kod prijatelja svog oca? Ja sam otišao kod prijatelja svog oca u Brazil. A, Mene je i pre do duše ovaj, jako vuklo da putujem i da svašta nešto novo vidim i doživim. Da ja sam i prebrazila, živa jedno vreme u Londonu, putovao dosta po Evropi. Ali Brazil je bio zapravo pravi početak svih tih putovanja i učenja nečeg novog. Tamo sam počeo se školujem uh, za fizioterapeuta nakon, nakon što sam prekinuo studiju DIF-a u Novom Sadu. I tu je nekako počeo taj moj put i pravac uopšte se bavim i danas. Pre 20 godina ste otkrili draž prepuštanja talasima i od tada se nekako prepuštate životu. Ja sam u pravu? Ja se trudim da živim po tim pravilima, naravno, da ne postižem to uvek. Naravno, da ja imam svoje, svoje strahove, svoje dileme, da ja uhvatim sebe kako pokušavam a, da nešto iskontrolišem. Ali što mi je rekla jedna no, draga prijateljica pre neki dan, postoji ona poslica, kaže, pravi planove da ti se Bog smeje. Jel onda ima smisla da vas pitam šta planirate? To ima, naravno. Ne, ne treba se, ne treba se apsolutno, um, ne treba apsolutno živeti bez, bez, bez plana od danas do sutra. Um, planiram, um, prvo, u Beču uskoro širenje ovog posla um, kojim se bavim, znači otvaranje još jedne veće fizioterapeutske masterske ordinacije. Planiram da pošlim taj posao, planiram da provedem što više vremena u Amazoniji kod Igora, gde planiram da pokrenemo zapravo da, u stvari, taj njegov institut da podignemo na jedan viši nivo, pošto uh, to je jedini uh, institut za delfinsku terapiju na svetu koji radi pro bono, znači bez apsolutno ikakvog profita, uh, baziramo se samo na pomoći, čeriti u, i, i, i dobrovoljnim prilozima. Tako da, znači, deca koja dolaze, dolaze kod nas u Amazoniju iz sad i sve više i više delova Brazila zapravo ne moraju da plate ništa za tu terapiju i za njihov boravak tamo i za ishranu i tako dalje. Možda bismo nešto slično mogli napraviti i kod nas, na Jadranu. I mi delfina. Ja sam već razgovarao sa Institutom za morsku biologiju u Zagrebu a, i sledećeg leta ćemo sigurno a, nešto pokrenuti u tom pravcu. Najverovatnije u Istri, zato što između Vrsara i, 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 i Rovinja tamo kod Limskog kanala postao jedno veliko jato delfina koje mislim da bi moglo bude pristupačno za ono što mi planiramo da radimo, znači za te neke izlete um, specijalno opremljenim brodovima sa ljudima koje to interesuje, ali u ekosistem uh, delfina, znači u njihov svet, po njihovim pravilima, znači gde mi apsolutno ne bismo uzurpirali njihov normalan, normalan način života. Koliko ljudi koji se prepušta delfinskoj terapiji? Sve više. Problem je samo što je delfinska terapija, konvencionalna delfinska terapija, prilično skupa, znate, tako da ne možete sebi svako da, da priušti. Ja, između ostalog, iz tog razloga sam nekako skrenuo sa tog puta klasične delfinske terapije koja se izvodi po delfinarijumima u Ukrajini, Izraelu, Turskoj ili još na par mesta u Evropi i pokušao da prođem neki alternativni put, znači put um, alternativnog rada sa divljim, uh, sa divljim delfinima na mestima gde bi mi to mogli stvarno da isfinansiramo nekim donacijama mnogo jeftinije i naravno bez profita. Za nas terapeuta ili organizatore, ili organizatore cele te priče. Svi koji se time bavimo imamo dovoljno uh, poslaju, ostalim poslijama kojima se bavimo, znači masaži, u masaži, fizioterapiji, tako da Mi od toga možemo da živimo, a ovome da se posvetimo kao nečemu što je deo naše neke ljubavi, ideje, nečega u što mi zapravo verujemo da da, da ima višestruku namenu i da je jedna lepa stvar. Kad završimo razgovor, odlazite u svoj beč. Da. Radujete tome? S jedne strane se radujem, ali ja sam, kad odlazim iz Srbije, uvek sam malo tužan i setan. Ostaljam prijatelja, ostaljam članove porodice, malo sam uvek tužan. Bio je ovo naš stranac, Nikola Radin. Malo Bečlija, malo čovek Rija, a pre svega čovek Novog Sada. Novi susret sa vama i novim našim strancima. S nestrpljenjem čeka vaša Jelena Stamenkova.